I svaka pesma u skladu sa periodom u kojem je nastala ima nešto posebno. Sa početka su to definitivno bile pesme kao što su Nikolija recimo i Alkohol, litar, milion dolara, pesme koje su nekako ostavile pečat. Oni dan danas, mislim, se slušaju. Jeste, ne samo da se slušaju. Alkohol, litar je pesma koja ne može da prođe žurka bez te pesme i mislim da dosta izvođača, mojih kolega, i dalje pevaju tu pesmu. Baš sam se pitala šta to razlikuje neke pesme koje su nastale u tom periodu, pa su i dalje hitovi, a verujem da će i za 10 godina da se puštaju i kada nešto, jednostavno neke pesme koje možda čak imaju više pregleda, ali ispare, ne pevamo ih više. Tako da mislim da je Alkohol, litar jedna od pesama koja onako prelazi u legendu polako. Sigurno.